энергия, još fokusa, još snage. Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta. Konačno, nakon godinu dana kanala da odradimo i ovaj intervju, moj novi gost je Damir Mihajlović. Pozdrav, Dado, kako si? Pozdrav, brate, dobro, hvala. Kako si ti? Super, da ti se zahvalim još jednom za intervju. 100 prilika je bilo da odradimo, čas gužva, posle armade, uvijek bude haos, trči tamo, trči vamo, ali mislim, je sad pravi moment. Jeste, što ti kažeš, bilo je stvarno dosta propuštenih prilika za ovaj intervju, a i što je brzo to i kuso, možda i bolje ovako što smo sačekali da se nakupi materijala i priče, pa da razvučemo koliko god hoćemo tema, samo izvoli. Da, posljednji put kad sam došao sam za Novi Sad, dođem za Novi Sad, zaboravim bubice za snimanje. Ja rekao, jel mogu? Ali opet smo ostali popričali, jeste, tako jeste, da. Jeste. Naredni period jako bitan za Armadu. Armada ide u Sombor, 17. februar, hala Mostonga. Jeste. Spremam sve za event? Naravno, još pred mjesec i po dana je sve bilo spremno. Naravno, to što kažem bilo spremno, promijenilo se dosta toga, kao što i znaš i kao što gledalci pretpostavljam znaju, puno tih nekih povreda, puno nekih otkazivanja, pa onda naše organizatorske muke, ali što bi se reklo, ispetljaćemo se, polako objavljamo fight card, eto, da ne znam da li sad sve već objavljeno u ovom trenutku. Momci se spremaju, u dobrom su, jakom su kampu, svi sa kontaktima smo, svim borcima, probat ćemo taj marketinški deo da popravimo dosta u odnosu na ove prethodne i naše evente i generalne evente ovdje po Srbiji. Tako da neka očekuju gledalci između ostalog i taj materijal propagandi i ovakve emisije i to je to. Idemo dalje. Da prođemo malo kroz ceo taj fight card. Glavna borba večeri, Jovan Leka protiv Grka 5-0. Da. Dobra i zanimljiva borba. Meni najzanimljivije, iskreno, nije neka tajna, znaju ljudi da sam ja organizator Armade, ali da se i moji borci bore tu. Međutim, ne znam da li su imali prilike da pogledaju i da ono prosude realno, uglavnom su moji bili underdogovi u tim borbama. Uparivani su sa borcima koji su bili na papiru jači od njih. Međutim, s druge strane, treniramo jako u Family Fight Teamu, dižemo taj nivo i mislim da tako tim putem i treba ići, dovoditi bolje protivnike na papiru, znači da ih gradimo kako treba. I Jovan Leka se stvarno iskristalisao. Ovo, ja ne znam, ja nisam siguran da mu ovo četvrta, čini mi se, Armada. To su sve bili prekidi, kako su ljudi već i vidjeli. On je sigurno onako, Da ne žalim reći i da ne pazim puno šta pričam, ja sam siguran da to je jedan od najvećih talenata ikada sa ovih prostora. 22 godine sad puni uskoro, već je 165.6. na svetu. Nema niko mlađe od njega koji je bolje rangiran na svetu. U prevelikom je hajpu, imamo odličan tim, radimo super, ima odlične sparing partneri ovdje u našem klubu. Sarađujemo sa najboljim srpskim teškašem, zvanično Darko Slašćin, jedan od najboljih u Evropi sigurno. Sarađujemo sa najboljim srpskim borcem do 93 kg, jedan najbolji na svijetu, sigurno Aleksandar Rakićem. Tako da, što bi se reklo, imamo onako brutalne uslove da to momka plasiramo tamo da mu je mjesto na sam vrh. S druge strane, dolazi nam naravno nezgodni bivši SSSR, to je Gruzijac poreklom čovjek, Amiran Severni, koji živi u Grčkoj i bori se sad za, ne znam iskreno, neki tim tamo u Grčkoj i Soluna dolazi, to znam, neporažen. Što ja kažem, treba skinuti skalp nekom ko nikada nije izgubio, to je uvijek kompetitivno, uvijek dobro. On je pravi teškaš, čak i preko 120 kila ima, morat će da skine na 120 da bi nastupio. Očekujemo naravno tvrdu, ravnopravnu borbu. I što bi se reklo, neka bolji pobedi. Mora da bude neka vrsta neizvesnosti, ne bi ljudima bilo zanimljivo kada bi to bio neko ko je dosta loši ili dosta bolji. On je čovjek bio 160 na svetu, tako da mislim da je onako pravo mjesto za main event sljedeće Armade. Da, napravili ste dobru ekipu, baš ste spomenuo Darka Stošića, Rakića, još par dobrih momaka, Dragutin Jegdić tu, Stevan Jarić, Rašović, isto grappling. Da, jeste. Ja ne znam da li ima negdje u regionu da ima taka ekipa teškaša. Ja, da ne budem lažno skroman, ja ne znam da li ima u Evropi tim sa toliko kvalitetnih teškaša. Ja i stvarno onako i treneram i spremam i družimo se, volim te momke, volim da radim sa njima. To je stravičan napredak koji su oni napredili. Što boreći se na Armadi, što trenirajući u našem timu, što dovodeći te goste i tako dalje. Stvarno sam onako presrećan zbog toga. Mi Srbi, i ajde kažemo tu Crnogorci, jeli smo visoka, krupna nacija, veliki ljudi, i onda mi je jako drago da to onako, što bi se reklo, prezentujemo svetu. Da, zanima je kako je došlo do saradnje te sa Rakićem, kako si ti spojio Leku i
Pa, ajde, reći ću vam iskreno, svi znamo, jeli, ne samo ja, da je čovjek imao povredu, da je prošao taj period oporavka, da treba da se vrati. S druge strane, momak koji vodi Family Fight Team u Pančevu, koji se bore na Madi, moj prijatelj, Aleksandar Terzić, je jako dobar prijatelj sa Rakićem. I nikad nisam ništa tražio Terze da me spoji sa Aleksandrom Rakićem. Naravno da sam imao 1001 razlog da zovem čoveka da dođe i na Armadu, da dođe i u Family Fight Team i u Novi Sad i u Srbiji da ga ugostim. Međutim, nisam ga uopšte kontaktirao dok nisam imao šta da ponudim za uzvrat. Mislim da je to super priča, jeli, da se dižu jedan i drugi sigurno i da Rakiću trebaju parni partneri. Ne otimaju se baš ljudi da odu sa njim da treniraju. Nije to lako i nije jednostavno. A s druge strane, naravno, za Leku još bolje. Tako da ja sam bio taj koji sam preko, naravno, Terze stupio u kontakt sa Aleksandrom i mogu vam reći, to je onako kliknulo kako ne može bolje da bude. Znači, dočekao nas je tamo brutalno, bili smo tamo, naravno, peglanje, treninzi, da ne otkrivam puno kako je to sve išlo, nije profesionalno, ali uglavnom i obojci je to jako dobro i on je jedan jako dobar čovjek i veliki profesionalac i stvarno, stvarno mislim da će uzeti taj pojas, a nadam se da ćemo mu pomoći u velikoj meri s tim. I zanimljivo je bilo, ispratio sam na Instagramu Babak Trening, Rvanja je baš vas je prihvatio. Da. Jeste, on je jedan jako zanimljiv lik, jako voli nas ovdje ljude s Balkana, Srbije. Izdružili smo se i privatno, ima veliko znanje i nema šta. I od njega smo pokupili i ja kao trener, kažem, i Leka naravno kao borac. Da, isto, pored Rakića imamo i Darka Stošića, to je često. Koliko, ja mislim, 2-3 puta već nedeljno radite? Pa, ajde nek bude 2 puta nedeljno, već neki duži period, a to traje sad već, nemoj me držati za reč, a sigurno je već možda i godinu dana već. Također, ista priča, znači, i njemu i našem timu jako puno znači. S jedne strane, Darko, ja ne znam da li postoji iko u Srbiji ko može, a ne da sparinguje sa njim, nego da mu služi u treningu, u drillovima i u tehnikama. On je jedan brutalan atleta, brutalan borac, znamo svi, nema šta, u stvari ja da trošim reći, da hvalim čoveka. I ta saradnja je krenula još davno i što bi se reklo, sigurno da znači i njemu, a naravno da znači i našim momcima. Mislim, ne znam da li on sad zvanično baš objavi, imaće i on uskoro borbu, tako da čak se i poklapaju termini. Da, isto u februaru radi kraj sve, tako da. Pored Jovana Leke nastupa isto Stevan Jarić. Da. I baš sam prokomentarisao u intervju sa Stevanom, rekao je, imao si 3-0, dobio si Georgijeva 50-60 borbi, sad si dobio Španca, isto ima 56-50 borbi, ja rekao dobro te grade. Da, jeste, da, zanimljivo je, ali ako pogledamo, Stevan Jarić nije momak koji ima 18-19 godina, on ima pregršt iskustva, jeste to samo 3-0 MMA, on ima jako, jako puno, mislim, to jesu amaterske borbe i u rvanju, i u sambu, i u džudu, on nema borbačkog sporta da se on nije takmičio. Jako puno iskustva, a što bi se reklo, biološki sad mu odkucava, nema on karijer još 15 godina karijere, tako da idemo da ga testiramo na te iskusne borce. Ajde sad kad si spomenuo, njegov protivnik je, da i to kažemo, njegov protivnik je jedan ozbiljan parteraš, jako je dobar crni pojas, ja sam ga baš izanalizirao onako, ima ozbiljno dobru tehniku i agresivan je dosta. Međutim, s druge strane, Stevan Jarić ima tu priliku stvarno trena sa dobrim greplerima i pogotovo ne samo s tim teškašima, nego i u našem timu u Luta Livre sekciji ima jako, jako dobrih greplera na visokom nivou, tako da što bi ja rekao, on se sprema onako najbolje moguće baš za takvog protivnika. Siguran sam da će da pobedi. Da, pored njega imamo i Daniel Špoljarić isto, domaćin, da kažem. Da, Daniel Špoljarić je, pa nema šta, ono i na papiru, i zvanično i nezvanično, ubedljivo najbolji borac do 51 kg u Srbiji, a mislim da na cijelom Balkanu možda ima onaj Mihaj Sirbiju, čini mi se, iz Rumunije, iz Moldavije, ne znamo odakle, tačno on je, čini mi se, jedini rangiran bolje od njega. Nekako sam ponosan na to, on isto predstavlja Family Fight Team, Daniel, i ponosan sam na tu neku našu saradnju. Čovjek je imao, jao, nemojte me držati za reč, imao je negativan skor i izgubio Douglas Filipe u svom gradu u Subotici. Od tada je nanizao sve pobjede, bez jedne izgubljene, vratio je taj poraz to na brutalan način, onako, ne znam da su gledalci ispratili Armada, četvorci ne pogledaju, brutalnim nokautom sa protivnikom koji ima, čini mi se, 12-2 ili 13-2 skoro u tom trenutku. Stvarno mislim da su velike stvari pred njim. Još jedan dobar Brazilac mu opet dolazi, s jedne strane zato što ni nema tih laganih puno ovdje po Evropi i u ovom delu Evrope pogotovo. Smatram da su ovom pobjedom je stvarno spreman za neka, za neke veće test i neke mnogo jače organizacije. Koga možemo još da očekujemo? Još najavljena je borba Uroša Vesića isto? Jeste, da. Uroš Vesić, probat ćemo da ponovimo onu borbu koja se nije održala prošlu Armadu u Vršcu.
upao je kao zamena borac, što bi se reklo, onako short notice su par dana, skliznula je viza iranskom borcu koji je takođe jako dobro već se borio u Srbiji i demonstrirao jedan visok nivo. Mislim da to brutalna kompetitivna borba. Očekujem da to možda bude i najbolja borba večeri ovaj, na sledećoj armadi, jer su oba borca baš, baš dobra i podjednaka. Tako da nema šta. Da, Naser je radio protiv Dževada Muftića. Jeste, on je pobedio Dževada Muftića, da, i izgubio je, nažalost, ali od Vladislava Kančeva i izgubio od jednog ruskog borca, zaboravio sam ime, brutalan borac, mislim se Oleg zove, ovaj, Oleg Manžujev, da, ovaj, jedan pravi profesionalan sportista, drago mi da ga dovodim, tu mi je naravno pomoć, to jest preko njega, preko Joce Lukića ovaj, ide taj kontakt, oni su prijatelji i meni je drago da imamo takve ljude, takve sportiste da ih predstavimo našoj publici. Jel možeš da otkriš još ko će nastupati? Ja znam da je zvanično objavljeno, pa je nažalost povređen Božidar Trivunović, to najviše smisla ima, on je dečko koji sada već ima zavidan skor 6 pobjede i 1 poraz, u poslednjoj borbi je pobedio hrvatskog borca sa 7-0, znači jedan baš talentovan srpski borac koji živi i radi u Somboru, koji vodi Family Fight Team tamo, međutim ima veliku nesreću, ima neki udes, ovaj, jednostavno ne postoji nikakva šansa da se oporavi do armade, jako mi je žao zbog te borbe. Imamo zakazanu, samo da razmislim, ko se još bori? Bare knuckle borba. Jeste, bare knuckle borba, da, to je onako, znaju gledalci da smo u planu, mi smo trebali svaku armadu da napravimo po jednu bare knuckle borbu, međutim, nije baš lako to organizovati. Imamo, što bi se reklo, sudar stilova. Imamo jednog boksera iz Sombora i imamo jednog MMA borca, to je Slađan Dragišić, to je momak koga ja izuzetno cenim, koji je uvek prihvatao borbe na dan, dva, tri, i zato ima, jeli, loš negativan skor, ali ja nisam tu da pravim šminku na armadi, ja volim fajtere i javljeno mu je na vreme, sprema se kako treba, ovo je njegov udarački deo, on već ima jednu nezvaničnu, tj. Ima jednu borbu koju je pobedio bare knuckle koja nije upisana i ovaj, stvarno onako željno iščekujem da sve od sebe, da ovaj, što bi se reklo da se opere ovih poraza na armadi, jer smatram da je kvalitetan jedan borac. I imamo naravno, ovaj, moram da pohvalim bokserski klub iz Sombora, ovo je drugi borac kog su ga ponudili, jer inače se ljudi baš ne otimaju za bare knuckle, poprilično i opasan i žustar. Tako da očekujem onako vatromet u Somboru, nema šta. Kada su ulaznice u pitanju, hoće biti? Naplatit ćemo ulaz, da, mislim da nije ništa onako straobalno, pogotovo na ove današnje cene koje skaču svaki dan, pružit ćemo jednu brutalnu predstavu tamo sa brutalnim efektima, sa jako dobrim borcima, 800.000 dinara su ulaznice za taj turnir, i ovaj, nadam se da će gledalci imati razumevanja, da će da podrže taj turnir i da kupe tu ulaznicu, da, ovaj, što bi se reklo, da unapredimo našu organizaciju. Ma da, mislim da je to pristupačno, ono, svako može da plati. Sad bukvalno ako odeš u kafić na piće sa drugarom, toliko će ti izaći, a ovde ćeš ovo doživlje za ceo život. Baš tako, da. Dobri nokauti, znamo kako je bilo na poslednjem eventu u Vršcu, bilo je ono... Jeste, bilo je dobro. Moram pohvaliti vršačku publiku. Da se zahvalim mom drugu Svetislavu Nikolajevu, dosta mi je pomogao u organizaciji i stvarno je bio bum. Ja mislim da, ne znam da li je bila ikad bolja atmosfera na turnirima koje sam ja pravio, preko 4000 gledalce vrištali urlao tamo na toj armadi, tako da nema šta. Evo, otkrićemo stvari, da, ja mislim da će već izaći javno kada ti pustiš ovaj intervju. Borit će se i Nenad Bojević iz Vršca, to je Svetin pulen koji je trebao da se bori na onoj nesrećnoj armadi, to jest neodržanoj u maju, i ima neku povredu, je zadobio Nenad, oporavio se, imaće neki debi, to će biti ono uvodna borba, što bi se reklo, moramo dati šansu i mladim borcima, i borit će se protiv Miroslava Tubića, koji je jednom već nastupio na SBC-u, pokazao srcima dobre rezultate u Sandi, tako da vidjet ćemo otprilike opet sudar stilova da otvore armadu. Da, zanimljiva činjenica, kada dolazite u grad, armada lupa dolazi u Sombor, uvek izabere 2-3 momka koji su iz tog grada i gura te momke. Naravno, da, mislim da je to onako suština organizovanja turnira. Nema smisla da mi u Somboru pravimo turnir i da dovedemo sve ljude koji su, ne znam, iz nekih drugih grada ili drugih država. Ljudi hoće da vide svog brata, prijatelja, komšiju, školskog druga i tako dalje. Tako da ćemo to sigurno praktikovati. Da ne otkrivam baš sad puno, zakazani su svi turniri za narednu godinu i bit će uvek ista priča. Znači, ostajemo u Srbiji. Mogu da otkrijem, eto, da će biti sledeći event će biti u Novom Sadu, 18. maja, velika hala Spensa. Mislim da će to biti, ne mislim, nego garantujem gledalcima, će to biti ubedljivo najbolja armada do sada. I naredne armade uvek će se forsirati borci koji žive u tim gradovima. Da, koliko je plan za ovu godinu da se odradi Ivaneta? Pa pet.
5 evenata ćemo napraviti i ovaj, mislim da je to onako dovoljno da se, da se napravi dovoljan razmak između turnira, da se ozbiljno pristupi celom projektu i da to na kraju ispadne onako ovaj, na snimku kao što su ljudi videli, da ispada najbolji mogući način. Da. Kada je event, priprema tog samog eventa, šta ti ispada najteže? Naravno fight card. Naravno fight card. To je što bi se rekao, s jedne strane teško je financije pokrepiti, sve je skupo i sve je naravno ovaj, teško, teško je sve to organizovati, ne znam koliko ljudi to znaju, tu ima negde, ajde sad onako da, da ne pričamo onako napamet, ali između 150 i 200 ljudi učestvuju u organizaciji tog turnira. Znači ako uzmemo borce, njihove timove, trenere, produkciju, obezbeđenje turnira i tako dalje, znači velik broj ljudi učestvuju u svemu tome i treba iskoordinisati sa svim tim, sve više i više koštaju ti turniri, tako da ovaj, nije lako, ali u principu ovaj, imam jako dobre ljude oko sebe kojima verujem, koji dugo već rade sa mnom i jako su profesionalni. Imamo tu arenu Fight i arenu Sport koji nam neizmerno pomažu i jako sam im zahvalan i ovim putem se još jednom zahvaljujem. Ima tu nekih mojih privatnih prijatelja koji su nas podržali, sponzora, i ovaj, ja volim to da radim, jako mi je drago i kada prođe taj event onako isplati se sav taj trud što se uloži. Da, kad kreneš u organizaciju eventa, koliko na početku imaš planirano borbi? Pa da ti kažem iskreno, ovaj, uvek planiram 10. Znači to je nekako ono što ja kažem, da se ni jedna otkaže, 10 je onako možda čak i puno za neke onako gledaoce naše da im drži pažnju, jer nisu ljudi navikli da prate sportske evente koji traju 3-3,5 sata, jeli? Ljudi su navikli najduže trajanje, sad ako isprema, ako greš, možda fudbalska utakmica koja traje 90 minuta sa pauzom, ne znam, 10-15 minuta između. Međutim, naravno, tih 10 obavezno se otkaže bar 3 ili 4, pa se onda krpi. Po meni je nekako 7 borbi minimum minimuma. Čak i one kad potrebi to ne bude kratak program, na primjer mi smo u Palanci imali, mislim da je to bio jedan jako, jako ozbiljan turnir, možda najjači po fight cardu ovaj, od svih armada do sada, učestvuje Leka, je radio odličnu borbu, radila je Marina Spasić brutalnu borbu, radio je Miljan, Miljan Zdravković odličnu borbu, imali smo jako dobre borbe i sve su potrebali, tako da je i 7 borbi bilo u tom trenutku dovoljno da, što ja kažem, da zaokupi pažnju ljudi i da uživaju u eventu, ali nekako 8 ili 9 ja najviše volim da napravim iskreno. Da. Ljudi su sad prepoznali Armadu više nego SBC prekad je radio, nekako Armada im više, mislim, upada u oči. Da. Ono, da kažem koliko je samo 6 evenata, a već je izgrađena neka priča, znaju šta je Armada. Naprimjer, taj SBC možda je bio slabiji marketing, sad više ulažete u taj deo. Jeste, da. Pa nema šta, znaju ljudi, mislim, ja sam ono osnivač SBC-a, zbog ovaj, mene je to sve i krenulo, ja sam se i borio i organizovao, bila to jedna ono jako, jako težak period za mene, jako ovaj, zahtevno, jako ovaj, opasan period za mene, što bi se reklo, radio sam sve isto ovo i onda sam ulazio u te kave sa dobrim borcima da se borim, a ovaj, nisu baš fair uslovi bili, ovaj, naravno su oni bili uvijek u prednosti, velik put je pređen, ovaj, ja sam naučio dosta stvari, ispravljam greške koje sam tamo radio oko organizacije, s druge strane, ovaj, ugled MMA sporta je sve veći i veći, ljudi su to prepoznali kao jedan vrhunski sport, te borce kao vrhunski atlete i ovaj, totalno drugačija klima je sad napravljena, tako da, ovaj, što bi se reklo, moramo više pažnje tom marketingu da pridamo. Nema da. Šta. Koliko imate odrađenih SBC evenata do sada? Jo, nema me držati, iskreno, ja sam ono što bi se reklo, ovaj, skroz digao ruke da organizujem SBC, neću više da imam veze s tom organizacijom, jako mi je žao zato što sam začetnik toga, ali ne sviđa mi se jednostavno u kom smeru ide i nisam mogao da ispravim taj smer. Ja mislim da je 47 ili 48 evenata napravljeno, da, nema me držati za reč, da. Koja razlika je napravljena sad kad organizuješ SBC i kad organizuješ Armadu? Suštinska razlika je u tome da ja na Armadi gledam, neću da kažem ajde srpske, ali regionalne borce da forsiram, da predstavim publici, pogotovo lokalne borce. Znači, nema mi to smisla da ja pravim, ne znam, turnir u Srbobranu ako nemam bar 2 dobra borca ili 3 dobra borca iz Srbobrana, je li tako? Ovaj, mislim da je to prva stvar na koju sam ja onako definitivno, ovaj, što bi se reklo, onako dao sav fokus. Druga stvar je,
manje tih Brazilaca i bivših SSR, Kirgistanaca, da. Turkmenistanaca, mislim da to generalno naš narod uopšte ne zanima. Da vam kažem iskreno, ja kad vidim na televizoru da se bore Brazilac i neki tamo Kirgistanac i ja prebaci, nije meni više zanimljivo. Znači, ljudi vole da vide te neke naše ljude koji se tu kreću, da li je to Srbija, Hrvatska, Crna Gora, da li je to Bosna i tako dalje. Ja sam čak išao i Makedonija i tu okolne zemlje, Rumunija i tako dalje, mislim da je to fokus. Naravno da se desi, evo Špoljeriću dovodimo Brazilca, jel tako? Evo sad i Jariću dovodimo Brazilca, ali fokus je ipak na našim borcima. To je prva stvar. Druga stvar je, to je ono nešto što je suštinski najbitnije, od toga sam, što bi se reklo, skroz onako gledao da izbjegnem, da dovodim te neke ljude koji nisu uopšte zanimljivi i da damo, što ja kažem, istu šansu svima. Ja onako već za par event Armade sam već stupio u kontakt i probao da sarađujem sa svim timovima, na primjer ovde po Srbiji, čak i u Hrvatskoj. Znači, sad da ne napominjem tu, ali bio je i Fight Company na našim turnirima i Ahile i bio je i, ne znam, kontaktirao sam ovamo i Acu Stojičića iz Niša i kontaktirao ljudi iz Vranja, dva kluba iz Vranja. Znači, gledamo, što bi se reklo, da pokupimo sve te neke najbolje borce, pogotovo te koji su prošli amatersku bazu i da predstavimo pravi profesionalizam. Da, eto, baš da spomenemo Aleksandra Novakovića, dobra da. Amaterska karijera, sad je da. Nastupio u Vršcu, jest, i jest. To smo zaboravili da spomenemo. Prva borba za Rakića, prva borba za Novakovića, a publika jest. Kao da imaju po 10, jest, kao jest. Po 10 borbi da rade. Jeste, jeste, jako mi je to drago. To je ono što ja kažem, suština svega ovoga što ja radim i za šta se zalažem, da uvedemo te momke onako na velika vrata. Ja smatram da je amaterizam super i odlična stvar, ali nekako tu se sad baš vidi razlika šta je profesionalizam i šta je amaterizam, koliko je tu pažnje, ne znam, ima nam taj klip preko milion pregleda već na Instagramu i na TikToku isto blizu milion, znači da je medijski to eksplodiralo, ja ne znam koliko je pratioca dobio Sale Novaković i siguran sam da će to za navek vekova da ostane u Vršcu i da će svi da pričaju o toj borbi i kada on bude ostario, čak i njegovi deci. Tako da i Aca Rakić, da naravno da ga ne zaboravim, taj momak je Aca Rakić iz Vršca, da se ljudi ne zabune, dolazi je kod nas u Family Fight Team i stvarno onako, baš onako brutalno se iskontrolisao i radio jednu pametnu, mudru borbu sa nezgodnim protivnikom, znači čovjek kad ima, ne znam koliko, 2.07 njegov protivnik imao, baš je onako mudro radio i baš sam jako iznenađen i zadovoljan, evo i pozdravljam ga ovim putem i čekamo ga da se vrati kod nas u salu da trenira zajedno s našim momcima. Da, napomenuo se da će Armada biti u Srbiji, da će se organizovati svi eventi, a će se menjati često gradovi, ali planiraš ono da menjaš, možda da ideš neke gradove koji do sada nisi dolazio? Pa da, u principu to i jeste neka ideja, samo što, da kažem onako iskreno, otvoreni pred kamerama, ja nemam interes da pravim Armade u gradovima da nema boraca odande, ali tako, znači, gledat ćemo da vidimo, što bi se reklo, gde ima interesa za publiku, jel tako? Znači da vidimo odakle, iz kojih gradova imamo te dobre borce, pa ćemo tu i da pravimo, naravno, turnire. Ništa, spomenemo Acu Tomića da izbaci par boraca u Loznici. Da, jeste, u kontaktu sam sa Acom, da, jako mi je drago, radi odličan posao amaterski i nadam se da će, da ako ćemo iskreno, ja mislim da je taj zapadni deo Srbije možda onako i neki najratoborniji, mislim da bi tamo bila najuzavrelija atmosfera. Znamo svi da je tamo boks sport broj 1, mislim da je ispred fudbala. Lagator bi se sigurno napunio, pomeni. Da, tako da eto, Bože zdravlja, kada mu malo stasaju borci, kad budu bili spremni za profi, ja bih voleo jako, evo u stvari, Uroš Vesić i Šapca, tako da postoji da. Već, što bi se reklo, neko iz te regije koja se već možda probija kako treba. Možda neki borci iz Bljeljine tamo, Republika Srpska. Ne, naravno, da, naravno, tu iz okoline, to jeste ideja, da. Da. Jel planiraš da pomenemo Jovana Leku, da li će Jovan Leka da ga gurneš odmah iz Armade u UFC, ili možda postoji neka šansa ako dođe neka dobra ponuda Oktagona ili KSV-a da ode za njih da potpiše? A to je dobro pitanje, a težak je jako odgovor. Niko ne zna šta nosi budućnost, tako ja samo se pomolim uvijek za zdravlje tog momka. I ajde kažemo sreća, što ja kažem, i kad nemaš sreće, onda džabe i zdravlje i kvalitet. Ja bih najviše nekako voleo iskreno da on s Armade ode na UFC. I mislim da on to može već sad u ovom trenutku, evo neka mi zamere gledaoci ako sam onako prepotentan možda malo, ali ja smatram da taj dečko već ima kvalitet zato što znam da trenira sa ljudima koji su tog nivoa i znam da može tamo već da bude, ali naravno da ću da razmotrim i neke dobre ponude nekih drugih organizacija, nema šta, mislim Oktagon i KSV su uzeli primat u Evropi i što bi se reklo utrkuju se već sada za borce i planiraju, koliko znam, obe organizacije dođu u Beograd da pravi evente, treba će im naši
borci. Ja sam otvoren za te neke razgovore, ali nekako, što ja kažem, svaki borac ima neki svoj domet, ja stvarno lako vidim u UFC-u. Jer ipak UFC je onako daleko najprestižnija organizacija od svih. Nije to samo u igri novac i nije toliko novac bitan. Ako ćemo iskreno, prihvatio bi ponudu UFC-a i da je tri puta manje od Octagon ili KSV-a. Da. Evo, dobar primjer je Miljan Zdravković. Radio je borbu protiv Firuza Počajeva, ja mislim da je bilo. Da, da. Bačka Palanka, sljedeća borba odmah, ne znam koliko je, 2-3 mjeseca je posle toga radio na KSV-u, isto brutalna pobjeda. Jeste, tako jeste, da jeste. Vide se tu neki nivoj. Ne, da, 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 naravno, da, hvala Bogu, on je da imao baš teško, on je težu borbu imao na Armadi nego na KSV-u. Da, to je, šalim se, to je ono igrom prilika, imao jako kvalitetnog borca da na KSV-u. Međutim, izdvojit ćemo stvarno tog momka, to je, što ja kažem, taki ljudi mi vraćaju veru da još postoji dobrih ljudi i da treba raditi sa njima. To je jedan divan momak i divan sportista i jako mi je drago što je to bar jednu borbu radio na Armadi. Mi smo u Pregoran, ja bih volio da ga ponovo dovedem, samo je pitanje da li ćemo uspjeti, pošto je već sad odskočio jako daleko s ovom pobjedom na KSV-u. On ima nivo jednostavno i to je, što ja kažem, pitanje vremena, malo eto možda i sreće kada će neko tako kvalitetni boraca se plasira da digne tu našu zastavu i da nas predstavi najbolji mogući način. On će sigurno to da radi dugi niz godine. Zanima me, kada si ti krenuo da se baviš sa MMA i danas, koja je razlika? Koliko je MMA sport napredovao? Pa kako nije? Pa ne znam, imao si sad lično priliku, gledao si ovaj jedan trening, taj sport je totalno druga priča, znači to je odskočilo jedno, ajde ne budem bezobrazan, od 3-4 stepenika iznad, totalno se menja i koncepcija, menjaju se čak i pravila, neke stvari se onako, što ja kažem, usavršile na neki nivo gde mi to uopšte nismo radili, mi stariji borci, ali tako, ta neka borba u žicu, mislim, to je jednostavno onako otišlo na neki skroz drugi nivo i ja gledam baš kao i trener da se unapredim i totalno sam promenio koncepciju treninga sa mojim momcima, baš iz tog razloga. Tako da, jako mi je drago zbog toga, jer nekad u to neko vreme kada je MMA počinio, pričamo pre 15-20 godina, 25-30 godina, dobijali su priliku neki koji stvarno nije ni mesto baš u tom kavezu, a sad je to stvarno onako na jednom ozbiljnom nivou i gledalci imaju prilike, ali bukvalno na ozbiljnim organizacijama pričam, da vide nivo u svakoj borbi, pa čak i one početne, da vide da su to jedne kvalitetni momci i kvalitetni sportisti. Da, ja sam baš kad sam dolazio, rekao da vidim Dado, da li Dado trenira, rekao sigurno Dado nije u formi, kako vidim da si ti najbliži potpis u OFC, kad je format. Ne, da, taj san je odavno otišao, što bi se reklo, daleko od mene, nije mi toliko ni žao da ti kažem iskreno, što ja kažem, život crta neke svoje puteve, verovatno ne bi sad bila Armada i verovatno ne bi bili ti neki drugi momci da je moja karijera otišla drugim tokom, nema šta, ali što bi se reklo, držim se, moram da budem malo i kompetitivan s tim momcima, da uletim kad nekom zatreba, da mogu bar da pokažem kako treba, i što bi se reklo, živim taj život koji volim, nema šta. Da li se desilo nekad da te povuče, sad bi odradio borbu? A desilo mi se svaki put kad organizam turnir. Desilo mi se svaki put. I dalje to jako volim, zato se i bavim ovim i dalje. Ali jednostavno, što ja kažem, godine uzmu malo danka. Jeli, promeni se život, nema veze. Svejedno sam jako srećan što ovim što radim. Jesi zadovoljan sa svojom MMA karijerom? Trušček, pobjeda protiv Truščeka, Loik Radžabov, ozbiljan skalp, Denis Stojnić, Denis Marjanović, Hector Lombard. Da, pa što ne znam. Mnogi to i ne znaju koji su. Ne, nešto, reću ti ovo iskreno, nisam baš jako zadovoljan, ja nisam ni bio srećen kad sam izgubio jednog Hector Lombarda na odluku, znaš, jer mislim da nijedan borac ne bi smeo da bude zadovoljan porazom, jel tako? Imao sam težak put, jeli, to su bili neki onako surovi počeci, nisam imao ni trenera, sam sam sebi bio i trener i menadžer i sve živo. Išao sam u te kampove i u taj Brazil sam išao stalno, dizao, trudio se, davao sam sve od sebe stvarno. Nije mi žao što je to tako ispalo, to je jednostavno bio takav neki period MMA sporta, pogotovo ovde na našem prostoru. Da je bilo drugačije, opet kažem, verovatno ne bi nastao SBC, pošto iz tog nedostatka organizacije je napravljen i SBC, a onda opet kažem, eto, zbog dalje iz svega toga je Armada i nije mi ništa žao, nema šta. Dao sam sve od sebe u tom trenutku, svaki put kad sam ulazio u taj kavez, ili ring, tad je bio ring. Jel imaš možda neku borbu sad da se vratiš, neki revanš koji bi odradio? Pa sa svima, ako može, ja bih volao svima da se revanširam, ali kako se zove, nije moguće to jednostavno, tako, nema šta. Da, koliko pratiš ovu celu regionalnu scenu, dosta organizacija se pojavilo u Srbiji, imamo SBC, imamo Armadu, Hrvatska, imamo FEC, Golden Fight, Crna Gora, MFC,
Slovenija, VFN, VFC. Jeste, da, jako mi je drago zbog toga. Ovaj, drago mi je da borci imaju više šanse i prilike da se bore. To tako, naravno, nije bio slučaj pre 15-20 godina. Ovaj, drago mi je što se i publika polako upućuje u taj sport. Znači, gleda da kapira i vidi razliku između tih organizacija, baš kao što si naveo. Ovaj, sve to doprinosi razvoju naše sporta. Znači, što više nas gledalaca prati, to će više i sponzora da se uključi, to će više ulaznica da se proda, to će, jeli, svi više da napredaju, nema šta. Odlična stvar. Pratim, ljudi... naravno, izvinjavam se da pratim, naravno, da. Sve. Kad će ljudi malo više prepoznati taj MMA sport i što se tiče i sponzora, mislim da nema toliko sponzora, na primjer, kad je fudbal neki, košarka tu odmah. Pa, znaš kako, mislim, pričamo iskreno, kada, ovaj, ja sam baš to pričao i kad sam bio u MMA institutu, ovaj, to sve, sve to prati jedno drugo, znači, što mi budemo više ljudi privukli da budu fanovi, da prate i gledaju MMA sport, to će više ulaznica da se proda, to će više sponzora doći i sve to onako neki prirodan sled događaja. Tako da ovaj, mislim da treba sve ove organizacije koje si nabrojao, treba da budu zahvalni Areni sportu i Areni fajtu. Jer televizija ipak tako je, daje drugačiji nivo svim tim sportovima i imaju prilike da gledaju besplatno sve te turnire. Ovaj, ajde, izuzet ću možda FNC, mislim da je samo Beograd čini mi se bio džabe za Srbiju, ali nebitno. Ovaj, to je onako jedna, što ja kažem, druga instanca kada televizija dođe, nama konkretno na Armadi, oni rade snimak koji odlično funkcioniše. Jako mi je drago i moram da pozdravim ovaj, i vlasnika Nebojšu Žugića, mog prijatelja, i Igora Špadu koji je urednik Arene Fajta, i Mišu Lakitića, glavnog producenta s kojima stvarno imam brutalnu saradnju. Ovaj, nemojte zameriti ako sam neko izostavio, ova tri čoveka su ipak najbitnija što se tiče te cele priče. I ovaj, jako mi je drago, daju veliku podršku i mislim da ljudi nisu ni svesni koliko u stvari to znači ovaj, što se tiče ugleda. Jer mi u početku kad smo pravili SBC, ovaj, dovodili smo neka ozbiljna imena, bile su dobre borbe. Ovaj, nikad nismo uspeli ovaj, da zamolimo da nam puste na nekoj od nacionalnih televizija. A mi sada kad napravimo Armadu u Somboru, konkretno već smo dogovorili, naravno je potpisali ugovor, prenos uživo će ljudi moći da prate u cijelom regionu. Što je velika stvar ono i za popularnost i za nas. Tako da ovaj, polako ide to svojim tokom. Ovaj, ja za sad imam neke jako bitne i jako dobre prijatelje koji mi generalno pomažu, samim tim i gradonačelnik i gradova da pravim da im se zahvalim naravno svima na podršci i neke naravno ljude, privatnike, biznismene ovaj, koji pomažu organizaciju mojih turnira. Ovaj, bilo bi dobro naravno kad bi se uključili neki ljudi koji bi videli jeli, svoj lični interes, kad bi oni videli da tu ima interesa da se reklamiraju na tim promocijama i onda će se to sigurno dići za još koju stepenicu gore. Da, kakav je sad plan za Armadu za naredni period? A evo, ja sam onako otkrio ponešto, jeli, ovaj, objavit ćemo naravno i u Kavezu u Somboru, taj Novi Sad je ovaj, dogovoren 18. maja. Ajde da ne pričam baš previše unapred, da se nešto još možda, ne de Bože, i ne baksuzira, da nešto ne propadne. Ali neko očekuju gledoci pet, ja nekako onako probaću da vidim možda onako optimistično, možda i šest turnira u godinu. Znači, šta mogu da garantujem? Mogu da garantujem dobre borbe, da neće biti onih prevaranata i padavičara koji se onako, nažalost, pojave u dosta organizacija, čak evo, među tim i neke koje si ti naveo. Znači, ja volim čak i one uvodne borbe da budu žustre i da budu ljudi ravnopravni. Ovaj, neka očekuju ljudi da ćemo da pravimo i da gradimo borce, znači da ćemo da dovodimo prave testove, da nećemo da pravimo nameštaljke. Neka očekuju ljudi uvek vrhunsku produkciju i besprekornu organizaciju. I nema šta, to je, mislim da je dosta, ali tako, mislim da je dovoljno. Da najavimo Armadu u Somboru, gde se mogu uzeti karte? Armada je zakazana za 17. februar, karte će biti, čini mi se, od sredine sledeće nedelje u prodaji. Karte će se prodavati na blagajni zatvorenog bazena, to je u sklopu hale u Somboru, i kod naših prijatelja sponzora za ovaj turnir u Somboru, Hotel Barkod i Kafić Barkod. Na ta tri mesta gledalci u Somboru mogu da kupe ulaznice i ovaj, nismo, da vam kažem iskreno, angažovali neku jaku firmu za neke druge priče, jer ko bude mogao da dođe u Sombor, sigurno će imati prilike tamo da kupi ulaznicu, nema šta. Baš tako. Mišta, Dado, želim ti se zahvalim što smo odradili ovaj intervju i vidimo se šta kažemo, vidimo se u Somboru sigurno. Evo, uzvraćam ja da se zahvalim tebi, Darko, radiš veliku stvar ovaj, pored i Arene sporta i pored nas koji organizujemo, tvoja uloga ni malo nije zanemarljiva, jako mi je drago i što više, tako da se ljudi uključe onako strastveno ko ti što to radiš i da polako ovaj, dižemo taj nivo i ugled na sporta. Hvala vam. Mišta, ljudi, ovo je bio Dado Mihajlović, zapratite Armadu, podržite Armadu, dođite u Sombor, 17. februar, hala Mostonga, a mi se vidimo tada, a i vidimo se uskoro sa ovim gostima, tako da pozdrav za sve.